Dobar dan, dobar dan, dobar dan, dobar dan. I danas pričamo o tome kako bi ja mogao da pomognem bajkerima da imaju koga povesti na motoskup kada ostanu sami, kada nemaju s kime da idu, kada su ostali njihovi drugovi svi zauzeti. Evo sad ću da vam kažem kako bi ja mogao njima da pomognem. Ovo je ozbiljan video i nije nikakva zajebancija. Mene znaju puno ljudi i omladine u Prigrevici i u Svilajevu. Ja bi mogao sa svojim motorom da odem u Prigrevicu i u Svilajevo i da sa megafonom kažem, na primjer, Suzuki Intruder iz Apatina kreće, treba jedan suvozač, jedna devojka, jedna cura, po mogućnosti koja nije srećno udata žena, da taj neki iz Apatina bajker dođe. Zašto ja moram to? Zašto ne mogu to bajkeri iz Apatina tako? Zbog prsluka. Uplašit će se prsluka i američkog stila i onda neće hteti da, jer oni njih ne znaju. A za mene znaju i znaju da ja nisam opasan i da ih ja ne bi povezao sa opasnim ljudima. A njih ne znaju, a mogu da ih upoznaju preko mene, zato što mene puno ljudi u Prigrevici i u Svilevu znaju. Jer znaju svi vrlo dobro ko je sa ovim megafonom išao u Prigrevicu i u Svilevo i ko je i šta je govorio u megafon. Znači, ja mogu da pomognem apatinskim bajkerima koji nose prsluke i baštine američki stil. Ako oni hoće pomoć, ja im mogu pomoći. Ako neće, ako hoće da ostanu sami, tu onda nema pomoći. Tako vam je to. Mene se ne bi niko tamo u Prigrevici i u Svilevu uplašio, jer mene puno ljudi i puno omladine zna. I tako svi hoće sa mnom i da pričaju i to sve. I znači, to. To vam je to. I znači, to je to. I to je to. Ako neko ima neka pitanja, neka pita. Ako mu nešto nije jasno. Ako neko ima pitanje, a što se mene svi plaše zato što imam prsluk i američki stil? Pa upravo zbog američkog stila i zbog prsluka. Ali opet kažem, tu ima isto pomoći. Vidite ovo. Ja mogu tu dosta da pomognem. Tako. Mi se vidimo na pasuljadi u MK Panteri. Pozdrav!